Konačno smo stigli u Pariz, dan peti, konačno da vam pokažem nešto iz Pariza, ali pre nego što pomislite da nismo normalni, da smo 5 dana bili u blizini, zaista nam je prioritet bio da provedemo vreme sa porodicom pre nego da dođemo ovde, s obzirom da je bio vikend, bili smo sa njima. Evo nas upravo ispred Triumfalne kapije i ako bih morala da biram mesto gde bih vam rekla odakle da krenete, ukoliko ste ovde, ja bih rekla da izađete ovde. Ono što možete jeste da prođete, ima podzemni prolaz, da budete baš ispod same Triumfalne kapije, to je jedna opcija. Druga opcija jeste da se popnete gore. Zvanično postoji lift, ali verujte mi na reč da do sada nikada nije radio, ja sam više puta bila gore, tako da bukvalno dok stignete do vrha, vrti vam se u glavi ozbiljno. Ova ulica je, mislim da mi prevodimo kao Jelisejska polja, odnosno Šanzelize ulica, koja je verovatno najpoznatija ulica u Parizu, gde možete da nađete sve moguće i nemoguće prodavnice, od Cartier i Louis Vuittona, ovde je zapravo prva i originalna Louis Vuitton prodavnica, preko, čini mi se da imaju Mac sigurno, čini mi se da imaju Gap, imaju Apple Store, Xiaomi Store i tako dalje. Tako da zaista je predivno prošetati ovde i na dnu ove ulice nalazi se Trg Concorde, posle kog je i Louvre. Tako da znate da zato odavde preporučujem da se krene, jer možete da prošetate. Ja inače više volim ovu stranu ulice nego onu preko puta. Preko puta su Diori, Louis Vuitton i to nije nešto što mene interesuje. Tako da ja više volim ovu stranu i onda kažem možete da se spustite, a ukoliko skrenete na desno kroz neko od uličica dole pred nju, onda izlazite do Eiffelove kule, tako da zbog toga mislim da je super. Mi sada idemo nizbrdo, idemo do Louvre, imamo neke probleme sa kartama, skinuli su nam novac, nisu nam izdali karte, idemo do Louvre da vidimo šta se tu dešava, pa ću vas voditi gde god da idemo. Ovo je ta prva Louis Vuitton radnja ikada otvorena i sada čini mi se da nema red ispred, inače bukvalno može da se desi da bude red od po, ne znam, 100 metara, na primer, ono da stoje ljudi da čekaju u redu, i ono što treba da znate da može da se desi, meni se nikad nije desilo, ali znam ljudi kojima jeste, da vam priđu Azijati i da vam ponude novac da čekate za njih u redu, s obzirom da je njima ograničen broj tašni koji mogu da kupe zbog kopiranja. Tako da mislim da mogu tipa dve ili tri tašne da kupe ili tako nešto sa svojim pasošem, naravno da morate da se registrujete prilikom kupovine. Tako da ovo je prva radnja koju su otvorili, a ovo ovde zgrada je Diorova zgrada koju trenutno renoviraju. Ušli smo u Apple Store i pogledajte, molim vas, kako izgleda. Ja mislim da ovako moderne prodavnice u ovako starim zgradama možete bukvalno videti samo u Parizu. Bukvalno cela radnja je predivna. Jedino što iznenađujuće jeste što ima jako malo zaposlenih za moj ukus. Približavamo se dnu Champs-Élysées-a, pa sam htjela nešto da vam kažem, odnosno nismo baš na dnu, ali na kraju ovog dela gde su prodavnice. Ja nisam bila ovde od 2019. i baš sam iznenađena koliko stvari je zatvoreno koje mene konkretno interesuju. Tako da nema MAC Cosmetics-a, nema Zara Home-a, Sephora i ostalo, ali renoviraju. Čak nema ni Citroena, što jel da nisam nikad došla ovde baš da kupim kola na Champs-Élysées-u, ali su... Citroen je bio strava zato što možete se popnuti skroz gore na vrh zgrade, imali su mnogo lep pogled, ali dobro sad, šta je tu je. Ono što sam htjela još da vam kažem jeste da je u nekim prodavnicama traže maske. Mi smo na primjer stali na, ušli smo u Apple Store, tražili su nam da stave maske i piše kao ako nemate daćemo vam mi, u ostalim prodavnicama nam je nisu tražili, mislim niko nam ništa nije rekao, ali u prijevozu jesu obavezne maske. Ja bih rekla da bar 90% ljudi nosi maske, tako da znate da imate sa sobom, da ne biste kupovali i jurili zapravo da je možete da kupite. Lepota Pariza je to što se šetkate najprometnijom i najpoznatijom ulicom u gradu i onda eto tako potpuno random, malo pogledate na levo i nađete na divan parkić sa sve fontanom i klupicama. Ljudi sede na suncu, ne rade ništa, milinica.
sada smo sišli do dela gde se nalaze Grand Palais et Petit Palais. To su velika i mala palata. Iza nas je triumfalna kapija, mada više, verujem, nisam sigurna da li uopšte možete da je vidite. Što se tiče Grand Palais i Petit Palais, ja bih rekla da se oni renoviraju. Nisam sigurna da li obe, Grand Palais sigurno, ta velika palata, spremaju se za olimpijadu. I zapravo, ako stignete u Francusku pre 2024. godine, svašta nešto se renovira, ceo grad je bukvalno u dizalicama, šuma dizalice, gde god da pogledate, renoviraju ceo grad pred olimpijadu koja će biti 24. Ali evo da vam pokažem, nadam se da možete da vidite, to je ovo ovde raskrsnica. I sada ukoliko biste nastavili na tu stranu, izlazite na Senu, na mostove i možete da vidite možda tamo u pozadini Zlatni most. Vrlo normalna pojava, ali možda možete da vidite u pozadini. Vidi se Dom invalida, tamo je sahranjen Napoleon, zgrada sa zlatnom kupolom i Zlatan most se nalazi ispred toga. Odatle već ovamo na desnu stranu ćete vidjeti i Eiffelovu kulu i tu da se ide ka njoj. Međutim, mi ćemo nastaviti dole, s obzirom da nam je danas misija da spasimo Louvre karte, tako da mi idemo na dole, ali eto, ukoliko nekoga ne interesuje da stigne do Louvra, tamo vam je triumfalna kapija, skrenete ovde desno do Doma invalida i sa desne strane kada stignete do reke će vam biti Eiffelova kula. E, stigli smo na čuveni Trg Concord, triumfalna je tamo. Ovde možete da vidite i Eiffelovu, a ovo je obelisk koji sada ne možete da vidite od sunca, ali obećavam da ću ga snimiti ponovo nekom drugom prilikom. Sad je sunce bukvalno iznad nas, tako da sa koje god strane da mu priđem isto će biti. Ovde je ograđeno dosta jer su ga donedavno renovirali. Moja mama je bila ovde pre 20 dana i nije mogla čak ni da ga vidi. On je, ako se ne varam, jedno 3000 godina star i čuvao je ulaz u Egiptu, u Ramzesovu palatu. Mislim da mu je bilo potrebno oko 2 godine da stigne do Pariza. A ovo je čuvena fontana, videli ste sigurno na mnogim, mnogim fotografijama, zato što je baš popularno da se ovde naprave fotke. Međutim, kao što rekao, dosta stvari se renovira, ovde možete možda da vidite i natpis glasajte, sinoć su im bili predsjednički izbori, tako da je dosta toga još uvek nesređeno. Jednoga Concord trg gde smo malo prebijali, sada smo ušli u park koji se nalazi između Concorda i Louvra. Louvra možete možda da vidite tamo u pozadini i ovo je baš onako park za chilliranje. Imaju ove zelene stolice koje su svima dostupne, svako može da ih uzme, da ih stavi pored fontane, da malo sedne, odmori, iskulira. I ono što, o čemu ja nisam ranije razmišljala, dok me neko nedavno nije pitao, da u njihovim parkovima nema asfalta, što je možda specifično za naše parkove, bukvalno nigde. Mislim, možda imate negde neku stazicu koja je asfaltirana, ali uglavnom je sve ovako nasuto zemljom, tako da znate i zbog obuće i zbog kad pada kiša, blata i ostalog, ovo je zaista klasično. Ja bih rekla za ceo Pariz, verovatno i mnogo šire. Ovde ima, ne znam da li možete da vidite, reku ljudi koja bukvalno ide od Louvra na ovamo, tako da eto da znate da ovde već kreću malo ozbiljnije gužve. Prošli smo sada dalek put od one prethodne fontane, stigli smo do ove bliže Louvru. Ne znam da li možete uopšte da shvatite, znači Louvre kreće ovde i sve do ovde je Louvre i ovo je samo jedan deo Louvra koji se vidi, ima tamo iza još. I kažu da ako biste ispred svakog dela koje se nalazi u Louvru stali samo 3 sekunde, bilo bi vam potrebno negdje dana da ih sve vidite. Tako da to možda dodatno govori o veličini. Sad opet kažem, sunce nije baš idealno, ali možda tamo u pozadini možete da vidite zgradu. To je stara železnička stanica koja je pretvorena u muzej koji se zove Orsay, gde su uglavnom impresionisti. A za Louvre već znate, možete da vidite bukvalno brdo ljudi ovde
koji odmaraju, opet kažemo, ove solice su u cijelom parku i možete slobodno da sednete, da se zavadite i da uživate. I stigli smo i ispred, ajde kažem usno rečeno, treće triumfalne kapije. Zapravo u Parizu se nalaze tri triumfalne kapije i sada nisam sigurna da možete odavde da vidite, ali one su sve uređene bukvalno u liniji. Tako da imamo ovu koja se nalazi ispred Luvra, nakon toga onu glavnu triumfalnu kapiju koju ste već videli. I na kraju je tu i triumfalna kapija koja je zapravo biznis grada i nalazi se u biznis delu Pariza koji se zove La Défense. A ono što vidimo sa druge strane jeste naravno Luvr sa svojim čuvenim, sada već staklenim piramidama koje su ostale uprkos protivljenju mnogih. Inače, ova velika staklena piramida je ujedno i ulazak u Luvr. Mislim da ne možete sada da vidite, znači, neverovatno koliko ljudi ima. Ja mislim da i do sada nisam videla ovoliko. Doduše, zbog toga što najčešće ne ulazim ovim putem, postoji ulaz i sa donje strane, odnosno kroz metro. I s obzirom da sada idemo samo da nađemo informacije šta se dešava s našim kartama, mislim da nećemo pokušavati da uđemo kroz piramidu, zato što će nam to oduzeti mnogo vremena. Evo nas unutar Luvra. Uspeli smo da uđemo i ovo mi se prvi put desilo da su nam tražili potvrdu da bismo ušli čak i ovde dole. Gužva je nenormalna. Ja sam ovde bila 2016. godine, u ovom holu ovde bukvalno nije bilo žive duše. Do duše, ruku na srce, mislim da nam je ulaz bio u 9:30 ujutru. Tako da je moguće da je ujutru manja gužva zato što je sada 2 popodne. U svakom slučaju, mi se upravo nalazimo ispod ove velike piramide. Čekamo još par minuta samo da dobijemo neku potvrdu na mail. Ukoliko ne, onda tražimo infodesku i nemam pojma gde je, pravo da kažu. Nisam još uvek našla, jer smo išli do WC-a. Uvek iskoristite ovakve situacije, verujte mi na reč, zato što je situacija najčešće mnogo bolje nego sa javnim WC-ima. Ono, pro tip, ne baš ultra luksuzan, ali da, da znate. Tako da, eto, ovako izgleda hol. Inače, ovde ima i nekih prodavnica, pekara, kafića, prodavnice suvenira i tako dalje. Tako da je malte ne kao mini tržni centar. Može svašta nešto da se nađe. Ali eto, mi ćemo se vratiti ovde u muzej. Muzej, čini mi se, u četvrtak. Ja bih rekla četvrtak, mislim da sutra idemo u versiju četvrtak da smo ovde, još samo da vidimo šta je sa kartama. I da, još jedna napomena, obavezno, ali obavezno kupujte karte samo isključivo na zvaničnim sajtovima. Mnogo je sajtova, mislim, ja verujem da ima i nekih sajtova koji nisu ono fake, međutim mnogo je sajtova koji jesu i čak su mi tražili da im pokažem mail da vide da li sam išla na zvaničan sajt, nisu hteli uopšte da nas puste i 1000 puta su nas pitali kao da li ste sigurni da je pravi sajt, da li ste sigurni da je pravi sajt. Ima još nešto što se zove Museum Pass, Paris Museum Pass, ali o tome ću vam pričati nekom drugom prilikom, neću vas sada daviti sa tim, ali eto, možete dodati na njihov sajt, oni pokrivaju nekoliko različitih muzeja, uključujući i Louvre. Završili smo Louvre, do duše odavno, nego vam se nisam javljala, ali da znate da su nam rekli da generalno imaju u posljednje vreme probleme na sajtu prilikom rezervacije karata zbog toga što imaju jako veliki broj porudžbina i onda sajt kao sajt zabaguje. Međutim, otišli smo na mesto da se kupuju karte, rešili smo sve u roku od par minuta, tako da nikakav problem, samo imajte kod sebe ili na telefonu, pošto imaju besplatan internet, ili odštampano potvrdu o plaćanju. E sada, kada biste od Luvra nastavili opet pravo, odnosno suprotno od Triumfalne kapije, stigli biste do Notre Dame. Međutim, mi smo rešili da se vratimo i da krenemo ka Eiffelovoj kuli. S obzirom da taj kvart oko Notre Dame je predivan, to je deo odakle je zapravo i počeo Pariz da se širi, najstariji ono, centar Pariza. Tako da bih voljela da provedemo cijel dan tamo, ne da sada odemo već, ne znam, 3:30, 4 popodne, da tek sad krenemo. Ovo, tako da ćemo sada ka Eiffelovoj i onda ću vam snimiti kako to izgleda. Nisam sigurna da li ćemo imati vremena za one invalide koje ste videli, ono zlatnu kupolu, ali svakako ćemo proći pored pa ćete vidjeti. Evo nas sada praktično iznad trga Concorde. Možete da vidite sada malo bolje obelisk, mada još uvijek sunce ne ide u našu korist. Tamo je i ona fontana koju sam vam malo pre pokazala. Nadam se da to možete da vidite i ovdje je ulazak u park kojim se ide sve do Luvra. Ovdje je jedan zanimljiv muzej
Ne možete sada lepo da ga vidite, oranžeri gde su onako dela, nadam se da ćemo stići da odemo tamo. Bukvalno uđete i cijela prostorija je jedno delo, meni jako impresivno i možete da vidite i čeličnu gospođicu, gospođu zapravo ovde. Mi smo se uputili u tom pravcu, tako da čisto imate neku orijentaciju. Triumfalna kapija je tamo, ovo je Grand Palais, ja bih rekla što se vidi, a mi idemo tamo. I sada kada ovako gledate u trg, kada gledate ka Champs-Élysées, ukoliko idete desno, tamo idete ka gradu, ukoliko idete levo, izlazite na Senu i ako pratite Senu, stići ćete i do Eiffelove kule. Tako da mi sada idemo upravo tamo. I stigli smo sada praktično preko puta. Kada sam vam spomenula veliku i malu palatu, bili smo tamo ko Champs-Élysées, nadam se da me čujete od saobraćaja. Ovo je ta velika palata koja je u full mod renoviranju. Ovo je mala palata i ono što možete da vidite sa druge strane, sada mnogo bliže, jeste čuveni most Aleksandra III i invalide tamo u pozadini. Ovaj most smatra se najljepšim mostom u Parizu i mislim da je jasno zašto, ali sada ćemo da pređemo njega pa ćete vidjeti i sami. Sam carica svih Rusa, Aleksandra Fjordovna i Felix Faure, koji je bio u tom trenutku predsjednik Republike Francuske, su otvorili ovaj most posvećen Aleksandru III. Tako da, eto da znate, a za slučaj da ne možete da vidite, ja sam brzinski prevela, ali da, evo je Eiffelova kula, malo prije sam vam rekla gospođice, gospođe, zapravo Iron Lady se prevodi kao čelična dama, tako da je ona tu, zaista je impresivno biti ovde. Ja, bože, neko stavio katanac ovde, mislim, van pameti, ali dobro. Zaista impresivno izgleda sve i vrlo često ćete ga vidjeti na fotografijama, jer je prepun detalja. Ovo je most koji se zove Birakeim, najviše je poznat iz filma Inception. Ako niste gledali Inception, gledajte ga. I zaista je impresivan, nevezano za film, ako mene pitate. Ovo je inače vozni most, tako da iznad ide, čini mi se da linija 6 se kreće po njemu. Ovo je tako da zna da bude bučno, međutim ono zašto ga ja volim jeste pogled na Eiffelovu kulu bez turista, bez gužve, bez haosa i tako dalje. E sada, čekajte da okrenem samo kameru. Trocadero je najpoznatije mesto, dakle možete vidjeti Eiffelovu kulu, to je tamo malo dalje i mislim s razlogom je tako jednostavno se odatle najbolje vidi Eiffelova kula. Cijela se nekako vidi, međutim opet kažem ja mnogo volim ovaj ovdje deo, baš zato što je miran i što nema mnogo ljudi. Međutim, šta se desilo 2019. godine, ja mislim da je to bilo, sestra i ja smo bile ovde, bilo je kasno uveče, snimale smo i fotkale smo Eiffelovu kulu kako blinka i prišao nam je lik, pitao je da li možemo da ga fotkamo, ja sam rekla da možemo i sada sam se popeo na ivicu mosta, na ovu ogradu mosta. I sveća se kad sam ga fotkala da sam uvidjela samo lice, da je ceo bio u crnom i kako je, jel te, bio mrak, mašam sestre, i kako je, jel te, bio mrak, baš sam zapazila kako mu se samo lice vidi. Sestra je bila pored mene, inače bukvalno nije bilo nigde žive duše. I kada sam se vratila do nje, više nije bilo ni njega, ni ranca. Kako se desilo to? Ajde da pređem. Kako se desilo to, ja i dalje ne shvatam, pogotovo imajući u vidu da znam da smo vodile računa o rančevima. Međutim, ranac je nestao, tako da evo nalazimo se sada ponovo na crime scene-u. Ali i dalje smatram da je ovo najbolji pogled na Eiffelovu. Na moju sestru, pa vam nisam završila priču. Naša teorija je sljedeća, da dok sam ja slikala jednog lika, drugi lik je prišao i uzeo sestrin ranac.
sa sve, naravno, novčanikom, novcem, kartama za metro, ličnom kartom, sa sve adresom i tako dalje, tako da zaista nije bilo prijatno. Mi smo posle toga morali da idemo u policijsku stanicu, mislim da smo ostale do 2-3 ujutro tamo, naravno da se nikad ništa nije desilo, nikad ništa nisu pronašli, ali hoću da vam kažem da čak i kada nisu ogromne gužve, najčešće kada jesu ogromne gužve, vi vodite računa, kao da vam niko ništa ne uzme i tako dalje, međutim kada nisu velike gužve, isto tako može da se desi, pogotovo zbog toga što oni najčešće se ne idu sami, nego uvek tu ima još neko ko ih nadgleda, tako da eto, da znate i da imate na umu i da budete obazrivi. Za 20 godina meni se jedan put desilo. To znam da važe priče da je Pariz jako opasan grad, definitivno kada ste ono, u gradu koji ima toliko miliona ljudi, toliko miliona turista, treba biti obazriv, ali nije to sad da će vas na svakom koraku neko saletiti i da znate da to nije ništa nasilno, najčešće daleko od toga da je manje strašno u tom trenutku, ali svakako nema ono kao da vas neko sad napadne i da vam nešto otima, najčešće su oni jako uvežbani i urade to tako i da ih ne osetite. Stigli smo nazad u gradić. Zamak je tu, ja bukvalno ne znam kako se neko ikada navikne na to da ono, gleda zamak svaki dan. Stigli smo i bukvalno smo mrtvi. Prešli smo 22.000 koraka danas, a praktično ništa uradili nismo. Mislim, okej, ja smo šetali i videli ono što smo želeli, ali čisto da znate da samo Champs-Élysées od Triumfalne do Concorde ima oko 10.000 koraka. Tako da, zaista svaka nam čast na današnjem danu. Ja se ovdje odjavljujem, javljam se naravno sutra idemo u Versaj, tako da ćete vidjeti to. Zdravo i dobrodošli u još jedan dan. Danas je 27. april i mi smo rešili da se danas malo iskuliramo jer smo fazon na, ne znam, 45.000 koraka u prethodna dva dana, ne osjećamo više ništa, znači ni noge ni leđa. Ja kažem, mene bole listovi ono, na kojima nema mišiće. Trenutno smo ispred Hotel de Villa, odnosno ja mislim da je to zvanično nešto kao gradski dom, ne znam kako mi to zovemo, gradska opština. I ja sam željela da vam snimim jer ja obožavam ovu zgradu, apsolutno je prelepa, međutim, sada ćete vidjeti, ovde rade nešto. Rekla bih da prave neki sajem, pošto sam vidjela da imaju, ne znam, Bretanji, Provence, tako da pretpostavljam da će nešto biti ovde ovih dana, raspitat ću se malo, a iza mene možete da vidite zgradu koliko toliko. Ovde je čuveni BHV, odnosno bazar, nekada je bio bazar, sada je tržni centar, koji je predivan, stvarno imaju svašta nešto zanimljivo. Ono što ja najviše volim jeste da čini mi se na drugom ili trećem spratu imaju sveske, olovke, stikere i sve to vezano za papire i za dnevnike. Ja sam izgubila gumicu za kosu, mnogo duvo vetar, pa stalno se sad pipkam. Došli smo ovde čisto da vidimo Notre Dame, iako je Notre Dame zatvoren, to smo se smejali. Ne znam da li možete da ga vidite odavde. Kada smo gledali na internetu, piše kao trenutno zatvoren već 3 godine i bit će još 2 minimum. Tako da smo došli da malo prošetamo. Danas neće biti pretjerano zanimljiv dan, ja mislim, zato što smo zaista potpuno pocrkali. A sutra nas čeka Louvre, koji je verovatno najzahtevniji od svega što smo do sada videli, tako da želimo da se malo sačuvamo. Ja sam konačno u haljini, ne moram više da kradnem garderobu u familiji, međutim nije baš toliko toplo, odnosno kada izađe sunce je predivno, ali čim izađe sunce krene vetar i moje teorije nositi samo haljine u aprilu i maju možda i nije baš toliko idealna. No, vodim vas sa nama, odnosno do Notre Dame, poslijemo da vidimo gde ćemo, tako da ću vam sve to pokazati. Došli smo do mosta, ostavili smo Hotel de Ville iza nas, idemo ko Notre Dame i htjela sam da kažem da je cijela ova ideja ovde, sad meni sa leve strane, uglavnom taj deo tu zove se Le Marais i to je u principu ona stari Pariz i Notre Dame koji je, ne znam, pre 800 nešto godina sagrađen, je zapravo tu negde početak širenja Pariza i tu jeste taj neki stari centar i deo koji zaista vredi posjetiti. Ja nisam sigurna da li ćemo mi danas imati noge za to. Vidjet ćemo kako ćemo da prođemo jer još uvijek praktično nismo ni krenuli, a mislim da smo već prepešačili
onoliko koliko možemo. Tako da ovde kada pređete preko reke i taj deo na dole je zaista predivan, vredi ga videti, i prepunje restorana, kafića, sladoleda, suvenirnica, prodavnice i tako dalje, i apsolutno je predivan. Od mene stvarno preporuka da se jedan dan odvoji da vidite što se tu ima, jer su i trgovi, i parkovi, apsolutno sve je posebno i onako još više stare izgleda u odnosu na ostatak Pariza. Prošli smo upravo pored, ja sam iznenađena koliko je ograđeno, nisam imala pojma, bukvalno su cijel trg oko Notre Dame ogradili. Ja sam inače ovde stigla 2019. bukvalno tog dana kada je krenula vatra, i ukoliko budem uspela da pronađem, ostavit ću vam snimke iz te godine. Tad sam isto snimala vlog, ali nikad ga nisam objavila. Ukoliko budem pronašla, objavit ću vam. Inače, oni su 2019. počeli sa renoviranjem i čini mi se da je Macron tada rekao da je obećao da će u roku 5 godina sve biti obnovljeno. Evo koliko može da se vidi Notre Dame odavde. Ja koliko znam, oni su dosta veliki deo posla već završili. Ono što je naredno u planu jeste da ona, ja ne znam kako se to zove, na engleskom znam da je spear, ne znam da li mi imamo neki naziv, onaj, hajde uslovno rečeno, stub ili ne znam, ono drveno što je zapravo prvo palo zbog vatre, to bi trebalo uskoro da krenu sa obnovom. I ono što je i očekivano jeste da će se potruditi da završi do 24. godine, jer je tad olimpijada i sve što sada rade, rade upravo tim povodom. Tako da ovde očekivano opet ima dosta ljudi, kad god ima dosta ljudi čuvati svoje torbe, i može da se vidi, zaista nije da ne može da se vidi, ali naravno ne može da se priđe, ne može da se uđe bilo gde. I ono što mi je tatka rekla, da je svuda okolo ograđeno, tako da nije samo da je sa ove strane, već ni sa jedne strane, ni onaj park sa zadnje strane trenutno ne može da se uđe. Ali dobro, šta je tu, je srećem, koliko ja znam da niko nije nastradao, tako da crkva kao crkva će sigurno biti obnovljena, samo malo strpljenja, jel? Ovi zeleni kiosci koji se nalaze duž Sene su toliko popularni i toliko dugo postoje da mislim da su čak i zaštićeni od strane UNESCO. Ono što sam još htela da vam kažem jeste da ispred Notre Dame je uvek previše ljudi, i sa ove strane reke se Notre Dame isto mnogo lepo vidi. Ono što sam ja uvek volila da radim jeste da idem kejom pored reke, međutim sada s obzirom na skele nisam sigurna da li je to najbolja opcija. Mi svakako nećemo silaziti sada da proverimo, ali eto, pređite preko puta. Kada pređete reku koja je ovde, ovde se nalazi i ona čuvena knjižara Shakespeare and Company, jedna od najstarijih knjižara u Parizu i knjižara koja uglavnom prodaje knjige na engleskom, a ceo ovaj deo ovde sada je Latinska četvrt, koja je zaista jako zanimljiva i vredi je posjetiti. Mi ćemo sada otići samo da prođemo pored knjižare, pa ćemo onda nastaviti dalje. Nadam se da možete da vidite ovog pingvičića ovde. Oni su jako popularni, mislim ne konkretno ovaj pingvin, ali generalno je francuski umetnik napisao njegovo ime, sada sam zaboravila, krenuo još čini mi se 60-ih, 70-ih da postavlja ove male mozaike svuda po fasadama. I to je u početku bilo ilegalno, pošto naravno, jel te, nikom se nije svidelo da uništava parijske fasade. Međutim, sada ih ima nekoliko hiljada, on je to godinama radio. I čak postoji aplikacija koja čini mi se zove Flash Invaders, gde kao možete da fotografišete to, ubacite u aplikaciju, onda skupljite poene i takmičite se sa prijateljima, ono, koji ima više poene i koji više invadersa video. Tako da mnogo su slatki, neki izgledaju, mislim, različito izgledaju, neki su kao vanzemaljci, neki su životinjice, neki izgledaju kao iz onog, kako se zove ona igrica, onaj što jede, žuta kuglica, Pac-Man. Da, neki izgledaju bar meni kao iz Pac-Mana, tako da, eto, da znate da možete da skinete aplikaciju i da jurite invaderse po Parizu.
Ovdje ispred knjižare možete da vidite da je red ogroman, tako da nisam sigurna da li ćemo čekati i ulaziti, ali zanimljiva priča koja mi se ovdje desila, mislim da sam to ispričala u nekom trenutku i neko mi je napisao da to baš liči na Parižane. Došla sam ovdje, bila mi je potrebna bukvalno samo jedna knjiga i ušla sam, tipa oni rade nešto baš kasno, mislim, Francuzi, rekla sam vam, ne rade uopšte dugačko, oni ljudi vole da odmaraju, tako da 7-8 sati se sve zatvara, oni na primjer rade do 11 i ja sam ušla oko 7 i bila sam po fazonu, sami treba jedna knjiga, oni kao ne, moram da idem na žurku. Ja kao daj čovječe, jedna knjiga mi treba samo ono. Kao ne, moram da idem na žurku, znači moram da izađem. Ja kao molim te, samo jedna knjiga. I čovjek je bukvalno uzeo, ja mislim 12 ili tako nešto knjiga sa kase, mislim, koja mu je stajala tu pored njega, i tutno mi ruke i rekao evo ti idi, samo te ne gleda više, i dao mi sve te knjige besplatno, samo da me se okane. Tako da, da, ne dešava se to naravno svakog dana, ali eto da znate da je ovo ta čuvena knjižara i zaista je toliko prelepo okolo da je onako pravi preslatki deo Pariza, i mislim da vredi videti ga, ali sad da li ćete čekati u redu je, jel te, na vama. Možete dođeti i uveče kada se sve ostalo zatvori, uveče najčešće nema gužve. Nadam se da me čujete od vetra, ali da, evo da vidite kako izgleda Notre Dame i sa bočne strane. Sad smo prošli pored one knjižare, tako da uslovno rečeno je sa desne strane ovo što vam sada pokazujem. I da, verujem da zaista ne vredi silaziti dole na kej, s obzirom koliko skele ima, prosto se ništa neće videti. I da, radovi su uveliko u toku, sve se pomera ovde. I baš mi je žao, znači evo sad gledam, ja sam ju videla 2019. kada nije bilo ovih skela i kada nije bilo ništa ograđeno. Mislim, jesu gradili onoliko koliko su morali zbog same vatre, ali stvarno onako tuga gledati ovo. Nadam se da će što pre izgledati kao ranije. Prošli smo se donje strane Notre Dame-a, još jednim mostićem. I sad ovde jeste početak mare, ali sam htjela da vam pokažem jer se ovde bukvalno idealno vidi. Ukoliko proguglate malo raspored Pariza, doći ćete do čoveka koji se zvao Osman i koji je zapravo isprojektovao ceo Pariz i sve zgrade i ostalo. I bukvalno su postojali propisi koliko spratova najviše može da ima svaka zgrada, da sve izgleda isto, da sve ima iste kruviće, da sve ima iste gelendere i tako dalje. Tako da kada pogledate, to je toliko skladno i meni se to toliko sviđa, verovatno znajući da mi nemamo nikakav plan i program kod nas što se tiče urbanizma. Tako da se ja uvek iznova zaista oduševim ovim. Ovde uvek imam i muzikice. Tako da sad idemo dalje pa ćemo da vidimo dok ćemo da stignemo. Bukvalno nas izdaju noge, ja ne mogu da vam opišem koliko smo ugodni. Došli smo do La Défense, koji ja iz nekog svima nepoznatog razloga mnogo volim. Ja mislim da je zbog toga što nema saobraćaja i što mi je onda ovdje uvijek nekako mirno. Ovaj plato ispred je ogroman, a ovo je i treća triumfalna kapija, odnosno mislim da sam već pokazala prve dve u prethodnim klipovima, ovo je treća i sve su linije. Sada, ja bih vam pokazala da one jesu linije, međutim ovdje su sagradili nešto, mada deluje da je samo privremeno, tako da ne može da se vidi, znači odavde možete da vidite sve do triumfalne kapije i nešto dalje. Mi smo ovdje došli i ovdje imaju dva velika poprilično tržna centra. Iza mene je 4-godišnje doba, mada sada se svi zovu Westfield, u koju god da smo ušli. Na njemu piše Westfield, a ovaj drugi je Snit, Knit, CNIT, su CNIT. Izvinjam se, cena i to. Tu imaju Fnac, Decathlon, Monoprix, neke restorane i tako dalje. Opet kažem, ja mnogo volim da dođem ovde, mnogo mi je lepo ovde uvek. Mirno je, nema saobraćaja, nema gužve, uvek imate ono klince, voze bordove, voze rolere i tako dalje. Tako da je stvarno zanimljivo. Inače, na ovu triumfalnu, koliko ja znam, može da se popne. Ja, ako se dobro sećam, nikad nisam bila gore. I ne znam, ode mi aparat, izvinjavam se, i nikada nisam bila. Međutim, mi sad idemo u Fnac, jer se kupovina telefona pretvorila u misiju, bukvalno. Znači, u Apple-u ne radi neki servis za kupovinu bez poreza.
u Fnaku ili ne znaju engleski ili nema zaposlenih i tako dalje. Tako da ovo nam je ono, poslednja šansa, ali to je super što ćemo imati iskustvo, pa mogu da vam kažem kako inače funkcioniše kada nešto želite da detaksirate. Mnogo se smijem bukvalno, zato što smo videli ovaj auto na ulici i dečko rekao, ovo je idealan auto za tebe, minijaturan je kao i ti. I posle toga smo pitali moju tetku, ona nam je rekla da je ovo auto za koje vam uopšte ne treba dozvola, jer ide fazon na 45 km na sat najviše i identičan je sa prednje i sa zadnje strane, zato i jeftini, jer su se trudili da koriste što manje delova. Tako da izgleda identično. Pa evo, moram da vam snimim cene. Da pogledate, znači bukvalno od 7400 do 8750 evra. Košta sad verovatno nešto za različito, ne znam šta, ali se smejemo zato što je ovo plastika. Bukvalno. Ja ne znam da li ovo samo izgleda. Ne znam da li je ovo samo izložbeni model ili ne, ali što kaže dečko, ne daj Bože da te čukne neko, znači kao u kanti za ćubre da si. Ali generalno mi se mnogo sviđa ideja ovoga, inače je dvosed, ali zaista sve izgleda vrlo, vrlo jeftino. Mislim što je ono kao okej, okay, mislim, auto je dvoj, košta 7000 evra nov, ne može da bude mnogo bolji. Ali da, mnogo se smijem, bukvalno. Mi smo znali da ćemo da naletimo na njega ovde. Jutro sam nešto, mi je nos bez veze, da noge ne spominjem. Pošto noge više, ja kažem dečku, rekao ovo samo ide po automatizmu, bukvalno, znači, ono, nekako noge same idu, ali ja nemam nikakvu kontrolu nad njima. Tako da smo rešili da odmorimo. Mislim da je sad već uveliko 3 popodne, na primjer. Mi smo pre 20 minuta izašli iz kuće i došli smo do Parlida, tržnog centra. Njega sam vam spominjala, ovde je ulaz kod Monoprija. Njega sam vam spominjala pre neki dan kad smo se vraćali iz Versaja, smo se vratili ovde i rešili smo da dođemo ovde ponovo zbog toga što još uvijek nismo rešili problem sa kupovinom Apple telefona, tako da idemo u Parlida da se šetkamo, da vidimo šta ima. Ja kažem, ako ništa drugo ovde znam da u bilo kom trenutku mogu da sednem da jedem i da mogu da samo sednem, jer to su stvari koje nisu baš bile moguće i izvodljive kada ste po muzeji. Moram da vam pokažem ovu radnju. Ja koliko znam ima i u Francuskoj, bar što se tiče država koje sam ja posetila, u prevodu znači kuće sveta, apsolutno mi je omiljena, ne mogu da vam opišem koliko stvari sam u stanju da dovučem odavde, uključujući, na primjer, vinske čaše. I sad čim smo ušli ovde, ja sam videla ove, pogledajte koliko su predivne, znači ja sam oduševljena njima. Evo da vidite cenu, 2,6 je jedna, i imaju ove staklene slamčice koje sad zagledam, 6 komada sa ovim nastavkom silikonskim gore koji može bude super za decu da ne zagrizu samo staklo, su 6 evra. Sad ću da vam pokažem još malo po ovoj radnji, jer je stvarno obožavam, apsolutno su im predivne stvari. Ovaj deo isto mnogo volim kod njih. Ja imam ove kući i nigde ih nisam zakačila. Ali su im predivne ove zakačke koje možete staviti na bilo koji nameštaj. Zlato. Posle Versailles i Louvre. Apsolutno, samo zlato svuda vidimo. Ali da, stvarno mi je izbor ogroman. Ja mnogo volim i ove, mnogo mi se sviđa i podsjeća mi na klupko. Evo da vidite samo izbor čaša. Mislim, sve se ovde kupuje na komad, da znate, tako da ono, ne morate da kupite ne znam ni ja koliko, ali vinskih čaša, kako vam duša ište. Ja imam ovakve, mislim, ne ovaj oblik, ali ovako su rebraste, normalan oblik vinskih čaša. Imali su gore kao srebrni deo, međutim, taj srebrni deo se skida u mašini. Tako da to nije baš idealan izbor, ali ono, svašta nešto imaju, stvarno. Obožavam ovo radnje. E da, i ovo kad ima crveno na sebi, to su im stvari koje su snižene. I onda imate negde u radnji piše nalepnice, na primjer, koje su zelene, ne znam koliko sniženje, koje su crvene, koliko sniženje. I nije to slučaj samo ovde, u mnogim radnjama to može da se vidi. Meni je bolje da ne ulazim u ovu radnju, majke mi svaki put se oduševim. Još ovde ovako kad dođemo u ove delove prepunih boja, što bi moj brat rekao, LSD. Joj. Predivno. Ja bih sve ovo kupila, samo ne znam kako ću da donesem sve kuće, inače nije problem kupovina. Vidite ove šolje. Mislim, ja koje volim šareno, ove su mi predivne. Da ne
idemo kući avionom, znači jedan kroz jedan bih kupila ovu glavu, ne znam ni koje cene, evo 25 evra i ima 50% popusa, ne znam zašto mi se ova glava toliko sviđa, ali predivna. A inače je toliko teško da ne mogu da je pomerim odavde, zato je ovako snimam. Ovo je nova radnja, nju nikad do sad nisam videla, ali imaju stvari za kuću, što je meni dovoljno znak da se uđe unutra. U svu moju želju da u potpunosti izignorišem činjenicu da se ne osjećam dobro i da se osjećam slomljeno od juče. Mi smo ipak izašli, ipak smo otišli u shopping i ja sad ne znam za sebe koliko sam bolesna. Tako da mislim da sam snimila samo prvih par prodavnica u koje smo ušli i sve je bilo vezano za kuću. Mada odmah da vam kažem, znate, ono, stoje svuda reklame, ono, sve za 10 evra ili odnosno od 10 evra i tako dalje. Onda se ja uhvatim za haljinu koju košta ono 90, tako da... To tako obično bivo u šopingu, tako da u principu sem neki par sitnica za kuću ništa nismo ni kupili, samo eto je bilo više da malo izađemo iz kuće, ali s obzirom da su svi u kući već bolesni i da znamo da su negativni na koronu, onda se ne sekiram previše, svakako imam osiguranje. Tako da javit ću vam se ovih dana, ne znam da li ćemo negde sutra ići ili ću se ja raspasti, ali javljam vam se pa ću vas updateovati šta se dalje dešava.